2018. Volim da kažem da smo planirali realno. Tako na osnovu iskustava iz ranijih godina i na osnovu svega ostalog što smo mogli da projektujemo i da predvidimo kada smo sve to radili. I ponovo kažem, realno smo planirali narednu godinu sa vrlo malim dobitkom, ali nije u pitanju gubitak i nećemo biti na nuli. Dobro, imaćete investicije, sve su vaše. Tako je, planiramo da to radimo iz sopstvenih izvora, naplatom i ovih starih potraživanja kojih se ne odričemo i koje želimo da naplatimo. To za sada, po mom mišljenju, ide kako treba, već imamo prve rezultate kojima smo zadovoljni i vidjet ćemo. Nije daleko kraj ove godine, iako nam se čini da smo tek na početku. Slađana, posle ovog razgovora ja potpuno razumem zbog čega su vaši ljudi vredni, marljivi, s obzirom na vaš način razmišljanja i tako dalje. Veoma ste racionalna i razumna osoba i pretpostavljam da uspostavljate dobru saradnju sa službama i da nemate nikakve probleme, što na drugoj strani ide u prilog onome da je Pirot, kada su javna preuzeća u pitanju, zaista primjer dobre prakse. Tako je. I taj trend treba nastaviti. Ja pratim rad i mojih kolega ovde na lokalu i pratila sam i ranije pre nego što sam idete sama na kolegijume. Postala, da, i pre nego što sam sama postala direktor, i ja sam kao Piroćanka, dok još uvek nisam bila na ovoj poziciji, bila najponosnija na svetu zbog toga što naš grad funkcioniše upravo na ovaj način. Da. Ukoliko sada kao direktor jednog ovako velikog i odgovornog sistema mogu da dam svoj doprinos da ova situacija kada su u pitanju javna preduzeća i kada je u pitanju razvoj Pirota, da taj moj doprinos, makar to bio i mali neki iskorak, za mene će to biti veliki uspeh. Dobro, ali dosta toga ste rekli što je veoma interesantno i što u svakom slučaju odslikava jednu ozbiljnu kuću. Što se tiče, nisam vas pitao, to je malo bolećivo, što se tiče cene, hoće li nešto pomerate da, ili ćete pokušati da držite nivo? Mi ove godine cenu nismo povećavali. Čak ni od 2013. Za razliku od drugih, da. Toplana nije povećala cene svoje usluge grejanja. Ono što je naš cilj je da cenu usluga grejanja snizimo još više. Bravo. A to možemo da postignemo tako što ćemo u proizvodnju uvesti goriva sa nižom cenom. Naša cena koštanja kada bude cena koštanja proizvodnje toplotne energije, kada bude niža, naravno da će se to najpre odraziti na cenu prema krajnjem potrošaču, jer smatramo da uvek postoji prostor da se ta cena još malo snizi. Sve ovo što radite, radite sa, ja sam samo pomenuo na početku, sa kojim brojem radnika, a koliko bi mogli da imate da je dozvoljeno zapošljavanje? Imate li negde usko grlo? Nama je Skupština grada na sednici u septembru mesecu prošle godine dozvolila 39 za zapošljavanje. Mi u ovom trenutku pričam o zaposlenima na neodređeno radno vreme. U ovom trenutku imamo 38 na neodređeno i 3 na određeno radno vreme. Taj broj zaposlenih, po mom mišljenju, može još malo da poraste, jer imamo potrebu da se... Svi se žale, svako od vaših kolega se žalio. Imamo potrebu da se pojačamo malo u ovom tehničkom delu, jer se za Boga mi bavimo proizvodnjom i distribucijom toplotne energije. Jedva čekamo da se ukine zakon o zabrani zapošljavanja, a takođe i zakon o visini zarada, pošto nije nikakva tajna da je Gradska toplana kao javno preduzeće ovde u Pirotu preduzeće sa najnižim zaradama, a nismo... Da razbijemo i tu famu. A nismo se proslavili ni kada su toplane u Srbiji u pitanju. Toplana Pirot je na 3. mestu sa dna liste po visini zarade. I mogu da vam kažem, vrlo je teško motivisati zaposlene
da kvalitetno i profesionalno obavljaju svoj posao pod ovim uslovima. Onda tražimo neku drugu motivaciju koja nije novčana. Za sada uspevamo, ali ipak je ta novčana satisfakcija nešto što će, po mom mišljenju, povećati kvalitet naših usluga i rada uopšte.